Liturgija je ta koja daje dubinu, liturgija je ta koja ima moć da sve promeni u životu. Liturgija je ta koja čoveka vodi ka spasenju. Ako nema liturgije, nastaje konfuzija, nastaje depresija, nastaje gnev, nastaje žalost u nini, nastaje praznina, nastaje bezvoljnost, nastaje porok i poročni život, nastaje nemir. Radost prestaje, postaje trenuci zadovoljenja. Trenuci kada je čovek trenutno zadovoljan ili srećen. Radost poput gordosti je stanje. Kada čovek živi u radosti, on ne živi povremeno radostan. On živi uvek u radosti sa povremenim oscilacijama manje ili veće radosti u svom životu. Kada čovek gord, on je onda konstantno gord. To postaje deo njega, to postaje način života. I to samo se dešava zato što naše ja nije na vreme smireno i postavljeno svoje mesto. Jer ja uvek želi da istupi na prvo mesto. Čovek mora da svoje ja postavi na pravo mesto. I onda će to ja postati snaga čoveka kako i treba da bude. Je ta naš ego. Ima svrhu, ima smisao. Nije to Gospod za džabe stvorio. Da čovek ima potpuno svesno stanje o sebi. Duhovno, intelektualno, fizičko, svako drugo stanje. Znači, mi to stanje koje imamo u sebi, mi imamo ga svesno. Ne možemo ga imati ako nemamo ja. Jer to ja mora da se ogleda u nečemu. To ja postoji u otisku prsta svakog čoveka na ovoj planeti Zemlji. I potpuno je različit. I time je Bog rekao, ti si poseban. Ti. Čovjek kaže, ja sam poseban, ja. Kada to ja stavljeno na svoje mesto, onda čovjek zna da je poseban, zato što je Božji. On voli sebe, jer ga voli Bog. On želi sebi dobro, jer želi da bude sa Bogom. Kroz tu projekciju takve ljubavi, ne samo ljublja, nego sebe ljublja, on će voleti i drugoga. I Gospod o tome priča, kada kaže da volimo druge kao samoga sebe. Znači, ako želiš sebi dobro, onda želi i drugome. Vrsta projekcije kakva je danas u svetu projektovana, isto govori ti si poseban, ali ti. I drugi nisu važni naspram tebe. Što hrani čovekovo ja sa nekom sasvim drugom radioaktivnom hranom koja dovodi do mutacije čovekove gordosti, u stvari čovekovog ega ili čovekovog ja u gordost. I čovek počinje da vređa druge ljude, zato što oni treba da budu u službi ja. I čovek nikad nije zadovoljan. On se druži samo onima koji hrane to njegovo ja. I tako čovek postaje rob samoga sebe, to jest sopstvene gordosti.
takav čovjek veoma često, kao i svaki drugi, ima religijske potrebe, ide u crkvu i posti i moli se i obita u crkvi. Kao kod kuće i u životu, očekuje od svih ono što on treba da dobije. Uglavnom to nerealno. Ista takva projekcija njega u životu stvara se na njegov život u crkvi. On tu gordost nosi sa sobom u crkvu, ulazeći u crkvu kao ja. Samim tim sebe izopštava iz crkve, jer crkva ne može da bude nikada ja. Crkva smo mi. Crkva je zajednica, a ne zajednica ja. Zajednica individua samih za sebe ljudi. Nego je crkva zajednica brižnih, čovekoljubivih, sebeljubljivih i sa ukupno konačnim rezultatom bogoljubivih ljudi. A ovaj prvi slučaj, iako kaže da mari za ljude, što može da bude često puta i nosioc humanitarnih organizacija, da pomaže drugima, da radi druge poslove i tako dalje. Znači da pravi jednu predstavu za narod, za Boga ne možete napraviti predstavu, Bog je sve predstave odgledao, Bog zna kraj filma pre nego što ga pusti na premijeri, Bog zna kakvi smo mi iznutra, i da to što mi predstavljamo jeste samo jedna veoma loša gluma. Dakle, gordost je stanje ličnog robovanja sopstvenom egu. To možete da stavite i da podvučete kao jednu vrstu definicije. Slobodno. Postaviti gordost na svoje mesto radi se još u prvim godinama našeg života. Aj, to ne možemo da vratimo, ali prvim godinama hrišćanskog života. Aj, da tako preciziramo. Kada čovjek postaje brižna osoba prema drugima i svoje ja stavlja na pravo mesto. Prvo, u životu mora da postoji Bog, On, sa veliko O. On je na prvom mjestu. A onda dolaze roditelji, ako čovjek nema žene i decu. Ako čovjek ima ženu i decu, onda dolaze žene i dece na to mjesto. Pa onda roditelji. Pa onda kumovi. Sad ćete možda se zapitati kako to može žena i deca da dođu ispred roditelja. Mislim, samo mi ljudi imamo tu potrebu ređanja, numeracije i gradacije nečega. Ko je mesto ko u životu? Svi su oni isto mesto. Meni važni, meni bitni, ali ako dođe stani pani, pa moja majka recimo kaže bira između mene i tvoje žene, ja ću izabrati suprugu i decu. Jer prava majka nikad ne bi tako pitanje postavila sopstvenom detetu. Da stavi na vagu suprugu ili decu. Idemo dalje. Kada izređemo sve ljude koji su nam važni i bitni u životu našem, prirodu, životinje, okolinu i tako dalje, onda verujte mi da svi oni ukupno čine moje ja. Ako jednu stvar izostavi odatle, to više nisam ja.
ja, koje je veoma štetno, ono gordo ja, sebe stavlja na prvo mjesto. Pa onda sve ostalo. I tom gordom ja je jako važno koje mjesto, šta i kako podleže. U životu vam je, dragi moji, najvažnije organizacije. Ako ste neorganizovani u životu, ništa ne možete postići. Ovo vam pričam, zato što kada pravite reorganizaciju života, na prvom mjestu stavite liturgiju. Liturgija vam je veza i sa Bogom, i sa prijateljima, roditeljima, ženom, decom i svim ostalim. I sa upokojenima. Liturgija je jedino mjesto koje je izvorište Duha Svetoga, koje je preko potreban, da kažem, neophodan hleb nasušni za funkcionisanje današnjeg savremenog čovjeka. Ako čovjek ne shvati ovo, on ne može da funkcioniše sa ostalim ljudima. Apsolutno je nemoguće takvim bićima da funkcionišu sa ostalim ljudima. Brak postaje neizdržljiv, postaje nepodnošljiv. Odnosi u braku između roditelja, dece, snajki, zetova, baba i deda prema unučićima i sve to postaje noćna mora. Zato što deca nisu odrasla i nisu postavili roditelje i sve stvari na svoje mjesto. Jedan mladić tražio je da se oženi i pričao sa duhovnikom i on kaže, ja oče hoću da imam dobru ženu, da idem u crkvu, da se molimo Bogu i tako dalje. Dobro. Ajde, napiši ti to lepo na parče papira. Sve šta hoćeš da tvoja žena buduća posjeduje, sve kvalitete. I čovjek seo i napisao, moja žena. Pod broj 1. Da ima lični odnos sa Bogom i kad sam ja tu i kad ja nisam tu. Taj lični odnos sa Bogom svakako je jako važan u liturgiji, ali postoji i van liturgije. Kroz molitve, kroz dobra dela, kroz ljubav, kroz uopšte život sam po sebi. Ali lični odnos sa Bogom je jedna vrsta neprekidne molitve. To je odnos u kojem ja non stop razmišljam o Bogu i na načinu na koji On gleda mene, moj život i moje sadašnje postupke. Ljudima koji imaju potrebe da, što sam jednom prilikom naveo, da broje, to je sada u medicini prozvano kao neka vrsta poremećaja, impulsivno, kompulsivni, kako već to ide, ne znam ja, poremećaj, da broje stvari, da ovo ono, mnogo je lakše da imaju taj lični odnos sa Bogom, ako to svoje brojanje kroz molitvu navedu na razmišljanje o Bogu. Taj njihov lični odnos sa Bogom koji se ostvaruje i kroz naše razmišljanje, maštanje, sanjarenja, kroz odnose sa drugim ljudima. Znači, u liturgiji se ostvaruje, održava i tako vodi. E sad, taj mladoženja je naveo na prvom mjestu da ima
ta njegova žena, lični odnos sa Bogom, bio on tu ili ne. Druga stavka, da bude verna, da bude čestita, da bude poštena, da voli decu, da želi porodičan život. I on je tako naveo 10 stavki. Došao je kod duhovnika i kaže, evo, napravio sam spisak. Napisao sam. E on kaže, sad, uzmi i precrte to moja žena i napiši ja. Kad ti budeš ispunio to što si napisao, onda će ti Bog dati to što si ti tražio. E sad da vidimo da li ja posjeduje to sve. Jer kad sam ja to pisao za nju, moje ja i ono dobro i gordo su zajedno sarađivali da se sastavi taj spisak. Očekujući da ja dobijem i više nego što ja imam ili mogu da dam. Kroz ostvarivanje tog spiska, Bog će ti poslati nekog ko će ti pomoći da se taj spisak završi. Ali ako taj spisak ne postoji, ako ne postoji lični odnos sa Bogom, zajednica i ostalo, ono što i budeš našao, bit će problem. I zato danas imamo. Ja ne znam koji je to procenat. To su procenti na hiljaditi. Više razvoda brakova, abortusa, ubistava, samoubistava, psihičkih bolesti, fizičkih bolesti, sve zbog toga. I to rešava sve. Možete vi meni sada pričate vaš život, ali ja vas već vidim. Ja kada mi neko dođe već vidim da li on ima lični odnos sa Bogom ili nema. Da li se njegov lični odnos na Bogom zasniva kad se čudi pa se prekrsti? Kad prođe pored crkve da obavezno upali sveću? Da kad se skuplje za nekog neka pomoć da on da? Ili njegov lični odnos sa Bogom kroz sobstvene podvige i liturgiju? Kad mi dođe čovjek liturgijski, to su uglavnom ljudi koji znaju šta je život i koji kada dođu ne pitaju ništa, nego ćute i čekaju odgovor. Ja kada sam došao kod duhovnika prvi put, ja sam imao mnogo pitanja. Međutim, on meni ne da ja postavim pitanje, nego on krene da priča. Kroz tu priču njegovu koju sam ja pažljivo slušao, on je meni odgovorio na sva moja pitanja. Na kraju on mene pita da li ja imam šta da pitam. Ja nisam imao. Poučen tim iskustvom, ja nikada nisam išao kod njega sa pitanjem. Već sam otišao kod njega po odgovore. I kaže, majka, šta si pitao? Ja sam niko ništa ne si pitao. Šta ti je rekao? Sad ću ti kažem. Ljudi kada dođu na liturgiju, kada dođu kod nekog duhovnika, koji su u liturgiji, koji su u postu, molitvu, molitvi, podvigu, oni slušaju. Jer Gospod će ti dati odgovor, možda ne kroz duhovnika, možda kroz onu ženu što prodaje sveći, možda na putu do tog duhovnika, možda u povratku, ali ti ćeš dobiti svoj odgovor. Ljudi koji nemaju lični odnos, oni dolaze sa milion pitanja, koje ja uvek isto odgovorim. Liturgija, post, molitva.
Pa dobro, idemo mi na liturgiju. Pa dobro, kad se sad ne počestili? Pa ne znam za vas. Pa rekao da vas pitam, rekao, što smo mi služili onda liturgiju svake nedelje? Mogli smo lepo da služimo za Vaskrs i sad za Božić kad bude bio. I to je to. Može aj za Gospodinu, može za Petrovdan. I to je previše, ne mora ni tad. Koliko ljudi došlo počesti, nema potrebe. Služit ćemo dva put godišnje i super. Zašto služimo mi svake nedelje? Za koga služim ja? Za sebe služim. Što mogu sam da služim gde hoćeš? Ne treba meni svake nedelje služim liturgiju. Služim zbog naroda. A u svetu toliko muka, toliko iskušenja, toliko su to odvojili od Boga. Ja ne znam šta sam juče jeo. Ja vama ne mogu da ispričam jučerašnji dan da ne pogrešim. Gde sam bio, šta sam radio? Ima šanse. Ima se presetim nekoliko puta da se vraćam. E, a da, pre toga sam to, pre toga sam to. A kamo li za Vaskrs, od Vaskrsa do sada? Kako, gde je moj Bog i moj odnos s njim, da ja ne dođem do svog Boga, da se ne pričestim njime, da ga ne zagrnem, da ne uzem u sebe. Ko vi ste ili veliki podvižnik ili veliki ludak? Podvižnik, pa možete da zadržite blagodat Duha Svetoga od Vaskrsa do danas, ili ludak što bez Boga ide kroz ovaj svet. Prazan. Ja pričam, čitam evanđelje, propovedam, posle toga, posle liturgije imam vremena, pričam sat vremena, ustaje žena i postavi mi pitanje koje ja već pričam 3 sata. Dao sam odgovor na to pitanje bar jedno 20 puta, kroz razne priče, Hristove reči i sve ostalo. I sa ljudi koji su bili u crkvi, oni pogledaju sašo pitanje i gledaju mene, šta ću ja da odgovorim. Dok sam ja odgovarao na njeno pitanje, ona je razmišljala kako da mi postavi pitanje. E, to je zapravo kad ti pamet smeta. Kada imate taj odnos sa Bogom, onda ste, dragi moji, prepušteni Bogu. Prepušteni trenutku, hodajući prema njemu hrabro, stoički, boreći se sa svim što stavi pred vas, vi idete i čekate odgovor, pomoć, pomoćnika. A odgovor stigne uvek. I dođu s pitanjima, svađaju se u kući i ne znaju šta je to i sad, naravno, kao što sam rekao, uvek prvo se pomisli da im neko nešto nije uradio. To je toliko prazno, šuplje, to jest šuplje bez Boga, šuplje. Šta je, čime god da si napunio, bezvredno je to. Ako je bezvredno, onda ne postoji šuplje. Kad se moj odnos zasniva na strahu da mi neko nešto ne uradi. Kažem, kada čovek ima Boga, Bog u crkvi miri ljude. Ljudi se liturgijom mire, a kad nema, onda nastane haos. Zato je potrebno da nam liturgija bude epicentar. Uz liturgiju, uz Boga, reči postaju dela. Liturgija oživljava, dopunjuje naše nedostatke. Ako smo tužni, ona nas čini srećnima, zadovoljnima, radosnima. Ako smo se posvađali i gnevni, ona nas smiruje. Ako smo, ne pričamo ni s drugim, ona nas miri. Resetuje nas, bukvalno reset.